Došlo je vrijeme da mi se promijeni glava. Aha. On ti mator ima svog frizera već 25 godina. I dalje se šišaš na čirokanu. Šta je Joker, što se kurčiš, imam ja svog frizera, a? Vjeruj mi, ne bi ja ti Bela ne bi mijenjao za New York. Ako ja znam gdje je freestyler. Evo vi mene. Tamo me potopite zajedno s njim tamo. E, ja sa svojih školskih dana... Da sam što je radio. Ja sa svojih školskih dana ne šićam. Ne, izbili su mi sve iz glave. Mislim da je to pravo usmjer i djecu odmah na sport, znaš, bilo kakav. Realno, sport mi je život spasio. Ma nema Bog što da zna, znam ja što bi bilo. Ili u zatvor ili u grob. Da. Ja sam s 19 bio degen. Nisam imao nekoga da mi uši zavrne, znaš. A da me majka da. Bila, majka me dosta onaj, znaš, štancala. I onda kući nisam smio živ da se čujem, jer to onda kad izađem pomamim se, znaš. Samo eto, privlačilo me vas da to. Jedan na jedan. A kakav će kraj da bude, to ćemo da vidimo.